Vraćaju. I Big Family u crno oko Milke Vušanovića Boča, se tako? Sretno Menci. Zašto crno oko je? Da je indijanac. Aha. Ali ima, vidi, baš ovo crno. Ali ima još te... Ima Bika da je koji... Čuje, čuje, ja znam, opet neće paviti. Ajde, Đole! Tako je, momci, tako je! Borski pozdrav, bravo, to je to, dobrodošlica. Posle ovog para ići ćemo sa Bikom. Pauza! Čet sad. To nije pauza, čet sad, ok. Ovdje Dine Renata Rogeša i Mrki Emira Jusića, a posle Ivica Ladan sa svojim Bikom i Mersa Imamoviću. To je zavareno. Zavareno naš ili smrdu. Da bi vam zapali. U Putoviće Aco Batar dolazi sa grofom, a sa Rusijom ide u visoko, tako Aco Batar. E to je to. Boga mi sretno, ali Aco Batar, Aco Batar ima i šampiona Balkana, Ždralonja je, Ždralonja, osvojio tu titulu, šampion Balkana, nosi tu titulu, osvojio je 16.7. Pobjedio je Brizana od Ante Budimira Čanija i Bači. Tako da taj prazni pehar, ali kaže Aco. Po falinku je sad. Vrtljivo, to ne znaš u kojem će pravci. Čini da ovaj ne gode. Nemoj, Aco, ništa nećemo. Čiji sin? Tvoj sin. Je li istina, Đole? Daži, evo, evo. Evo kada je našao ga prije 5 mjeseci svog sina. Tako, ajmo da napravo zadnjih dvojica oca i sina. Nemoj da bude kao cigala, što kada je ovo? Mašić, ovo je Đorđe Krežević. Još je mi. Dobra borba, bre. Ovo je perovo, da. Ovo je perovo, da. Stop, pa mi je!